steht dann auf dem Chat. Yes, oh.
ovo sad kad je pri kraju škola, onda sam malo po Hrvatskoj. Ovo ostalo je baš ono. Bila mi je tri vikenda Albanija, Rumunjska, Bugarska. To je ono, po dva dana putovanja, ne, baš bojavio. Dobro, se baš zadovoljan sam. Pa zadovoljan, super. Mislim, za moje godine meni je to ono, na školu, kad se školuje. Kad imaš po danu, po turniru ili to? Pa, po danu. Ne znam sad kako će. Sve to varira kod njega, nekad, ono, nekad za neko nacionalno što radiš manje dobiješ više, nekad bi radiš više dobiješ manje, ne znam, ali okej. Okay.